bili snegovi i tragovi tuge. Sretoh ih jutros rano i rekoše mi pahulje da si baš tuda prošao i od tuge se istopiše na mom tlanu. Poželeh da se tragovi unište i nestanu u ovom tihom danu. Padaju pahulje na moje lice, tope se, miluju me svojom hladnoćom i čini mi se kao da žele da mi kažu: pogledaj, mi nismo nestale, samo smo promenile oblik i doći ćemo ti ponovo. Ne brini.